Dakle, ja mislim da ove godine letovanja neće biti i niko ne treba da ide nigde na letovanje, da će biti sporadično javljanje bolesti u kom nivou, kakvi oblici, to ćemo da vidimo, ali me brine jedino kasna jesen i zima, da li će nam se vratiti, to je pitanje. A ovo što će početi treninzi sportista sutra, da se otvaraju kafići, čuli ste šta sve? Postoje tu neki savjet? Pa ja taj zatvoren prostor, pogotovo kafića, ne bih preporučio. Baš da su sasvim korektne, otvoreni prostor, da, ali mislim da se treba čuvati zatvorenih prostorija i dosta ljudi. Vaš savjet je više na otvorenom, je li tako? Tako je. Da. Tako je. E, treba maske nositi na otvorenom ili ne? Oni? Da li treba maske nositi na otvorenom ili ne? Pazite, ja na otvorenom ne nosim. Mislim da na otvorenom prostoru ne treba nositi maske, a da je treba staviti kad god uđete u neki. Da. Kažu da treba, ja svaku priliku kad je sunčano stavim stolicu i uživam na suncu. Da li je to okej? Šta na polju? Molim? Sasvim okej. Mi do pojave COVID-a, sunce, mi. Kaže, mi mislim na lekare. Mislim ozbiljne lekare. Nismo preporučivali rano sunčano. April, maj i jun. Zbog uve zraka. Pojačamo uve zračenje, velikog indeksa. Normalno, uve zračenje deluje na našu kožu, deluje pogotovo kod starijih, deluje na starenje kože i pojavljivanje maligniteta. Sada, sa COVID-om, ja baš priželjkujem sunce, bez obzira na zračenje. Dakle, uve zračenje bi trebalo da nam donese olakšanje što se tiče virusa, čak možda uništavanje podne. Doktore, nismo u nekoj popularnoj emisiji gde se postavljaju različita pitanja, ali ja da iskoristim, s obzirom na to da ste Piroćanac i vama najviše verujemo u ovom trenutku. Šta piti, šta jesti, šta ne raditi, fizička pripremljenost? Oboren pacijenti mi teško ne stradaju. Većina njih, 90% teško oboren, imaju više od 10% prekomernih težina. Dakle, 90% pacijenata koje sam ja imao, imaju prekomernu težinu od 10%, preko 10%, 15%, čak i 20%. I svi oni su vrlo loše. Dakle, opet se vraćam šta da radimo, šta jesti, umerenost u sve, u jelu, piću i normalno imati aktivnost.